We don't need no education. Ovo bi mogla bude himna trulog sistema, da nije ovog čoveka, Aleksandra Kavčića. Aleksandre, pozdrav. Zdravo, zdravo. Da li bi mogla da nam se predstaviš malo? Ja sam Aleksandar Kavčić, inženjer i naučnik. Ceo svoj radni vek radim u prosveti kao univerzitetski profesor i osnivač sam fondacije Ale Kavčić, koja se bavi promocijom obrazovanja i nauke. Šta za tebe predstavlja ova tabla? Nacionalno blago i strateški nacionalni interes. Slažem se, prošetajmo. Januar je i sada, čini se, apsolutno nikoga ne zanima tema udžbenika. To je nekako tema za avgust, za septembar, ali zašto je to sada bitno? Ne, upravo je sada bitno. Sada je najbitniji trenutak za udžbenike, zato što se sada, od januara do aprila meseca, škole opredeljuju koje će udžbenike koristiti u nastavi sledećeg septembra. Znači, svaka škola odlučuje koji će udžbenici da se koriste. Tako je. Tržište je navodno slobodno. Marketing se od izdavača radi ka profesorima, ka nastavnicima, a kupac je roditelj. I taj kupac, roditelj, na tom slobodnom tržištu uopšte nema slobodu izbora koji će udžbenik da kupi. Znači, nastavnici odlučuju šta će roditelji da kupe. Tako je. I ti udžbenici su pristupačni, jeftini su, zar ne? Ne, oni su užasno skupi. Užasno su skupi. Ne, verovatno su skupi. Mislim, profitne marže su do 100%. Dakle, ako izdavačka preduzeća ulože, recimo, 5 evra u udžbenik, oni ga prodaju za 10. Ko kontroliše tržište udžbenika u Srbiji? Danas kontrolu nad tržištem udžbenika u Srbiji ima nemačka kompanija Klett. Klett. Koja ovde kontroliše tri firme. Tri firme u Srbiji su u stvari Klettove. To su sam Klett, Freska i Novi Logos. I oni zajedno kontrolišu 70% tržišta udžbenika u Srbiji. I još jedna, dodatno, još jedna strana firma, Biggs, koja je u hrvatskom vlasništvu, ima jedno možda 15%, tako da oni svi zajedno kontrolišu oko 85% tržišta udžbenika. Znači, hrvatske i nemačke kompanije kontrolišu skoro sve, celo tržište udžbenika u Srbiji. Tako je, zaboravili ste slovenački. Aha, zaboravio sam. Šta fondacija Ale Kavčić planira da uradi po tom pitanju? Ne samo što planiramo, mi smo već uradili. Naš je cilj da udžbenici u Srbiji budu besplatni. Potpuno besplatni. Ako imamo besplatno obrazovanje, koje je navodno po zakonu obavezno, ono treba da bude i besplatno. I to mora da uključuje i udžbenike. Dakle, plan je, i to i radimo, da udžbenike odobrene od Ministarstva prosvete. Znači, to je sertifikovano od strane države? Odobreni, sertifikovani, kvalitetni udžbenici koji mogu da se koriste u nastavi, oni idu na sajt besplatnabiblioteka.com ili, da budem precizniji, besplatnabiblioteka.com. Dobro, moramo da kažemo precizno. Idu na sajt i sa sajta mogu da se skinu. Znači, sad u ovom trenutku ljudi mogu da odu na sajt besplatnabiblioteka.com i mogu da skinu i koriste besplatne udžbenike. Tako je. Skinu ga, PDF format, mogu da stave na svoj USB, sa tim USB-om mogu da odu u bilo koju fotokopirnicu i da ga sami odštampaju, ako žele štampane udžbenike. Imam samo još jedno pitanje, prošetajmo. I sad moje pitanje je, ako su udžbenici sertifikovani, kvalitetni, besplatni, ako to ide u korist naše dece, roditelja, nastavnika, škola, obrazovanja u celini, čitave nacije, zašto svi ne koriste te udžbenike? Strani izdavači imaju svoje takozvane inventivne marketinške metode koji se svode na korupciju. Dele nastavnicima i direktorima tablet računare, laptop računare, nekima čak i keš ispod stola, da bi se taj nastavni kadar opredeljivao upravo za te udžbenike stranih izdavača. Plate su male, ne samo to, uslovi za rad su katastrofalni. Kada ste poslednji put otišli u učionice neke male škole na jugu Srbije? Tamo su katastrofalni uslovi za rad. Mi shvatamo kako je nastavnica. Oni više nisu na pijedestalu u društvu. Oni su, to je jedna plemenita profesija, ali su izgubili svoj ugled. Mi želimo, fondacija želi da vrati ugled nastavnicima. Ja sam takođe prosvetni radnik. Ja znam kako im je. Ali da bi se to desilo, nastavnike mora da podrži celo društvo, uključujući i roditelje. Sad, ako ti nastavnici žele tu podršku, red je da i oni pokažu da mogu da deluju moralno, to jest da prihvate ove besplatne udžbenike i time
vode računa o budžetima roditelja te dece u svojim odeljenjima. Ja ću svakako da iskoristim priliku da podržim ovu važnu inicijativu Fondacije Lekavčić i da pozovem sve nastavnike, sve roditelje, sve direktore, sve škole da se ujedine oko ovog plemenitog cilja da budu udžbenici kvalitetni i besplatni za svu našu decu. Tako da molim što više škola da se uključi u ovu inicijativu i da odaberu besplatne udžbenike i nadam se da će to da doprinese da obrazovanje bude pristupačnije, kvalitetne, bolje za svu našu decu. Ljudi, ujedinite se i idite na sajt besplatbiblioteka.com da skinete te udžbenike.